preosvećeni vladiko, draga braćo i sestre, predstavnici narodne vlasti, dragi donatori, da vas tako ne zovem, dobrotvori, dragi priložnici, članovi odbora za izgradnju hrama, članovi stručnog tima za izradu postavke u ovom hramu, poštovani izvođači u hramu, na zvoniku i na svim poslovima koji se ovde izvode. Ovaj dan danas predstavlja jednu stranicu koja se može nazvati i starom i novom na ovom području. Predstavlja naše reagovanje i naš odziv na sve one žrtve koje su živote svoje položili u borbama pored Drine, od onih mučenika u Mačvi, Ceru, Gučevu, Mačkovom kamenu, Kolubari i širom srpskih i onih zemalja koje nisu srpske, gde su ostale kosti naših predaka. Poštovani vladiko, domaćine Rađevine, domaćine Azbukovice, Jadra, domaćine eparhije Šabačke, veliki ambasadore srpstva u veku koji je ostao iza nas i u ovom veku koji sada traje. Vi ste doneli u ove krajeve jedan novi duh kada ste se posle dugogodišnjeg episkopstva i episkopovanja vratili u svoj kraj, kada ste se vratili u eparhiju Šabačko-Valjevsku. Ovi krajevi su imali veliki broj i monaha, i monahinja, i sveštenika, ali su svi nekako išli po belom svetu. Vi ste učinili da su oni dobili svoje kuće, pre svega monahinja i monasi u ovim krajevima. I niko kao vi, ne samo u Srbiji, nego i u Australiji, Americi, naročito u Evropi, nije tako pronosio uspomenu na naše slavne pretke. Niko nije učinio da budu u korice stavljene ta dela naših velikih umova, da li nosili mitru, šajkaču, kokardu ili neko drugo srpsko znamenje. Hvala vam što blagosiljate da i ovde, nedaleko spomen Kosturnice, mi budemo deo vaše ekipe, ekipe koja radi neki sličan sveti posao. Ovde danas podižemo zvanično spomenik svim našim žrtvama iz bitke na Drini, sa Mačkovog kamena. Podižemo spomenik, draga braćo i sestre, i svima onima našim kojima nismo iz nekih razloga mogli da podignemo spomenik, koji su ostavili svoje živote po nekim šumama, gudurama, potocima, da li Bosne, da li Srbije, da li Kajmakčalana, da li iz nekih drugih razloga. Kada budete dolazili ovde u buduće, znajte da dolazite u taj porodični spomenik, nacionalni spomenik, ne samo spomenik ovoga kraja. Povelja koju je episkop Lavrijentije danas potpisao i koju će sada položiti u temelje ovoga hrama jeste naše pisano obraćanje samom Gospodu i svetom despotu Stefanu Visokom, kome je posvećen ovaj hram, i svim mučenicima i svim žrtvama koji su svoje živote položili. Na taj način je episkop Lavrijentije u ime svih nas poslao to pismo nebeskoj Srbiji i radujemo se što oni to pismo istog momenta kada je ovde molitveno pročitano mogu i sami da pročitaju. Ovaj kraj je imao zaista jednu tešku prošlost. Mi koji smo ovde rođeni pamtimo i neke male nesporazume između Ljubovije i Krupnja oko toga za Boga čije je zemljište i na čijem se teritoriji nalazi spomen Kosturnica. Evo, danas je presuda doneta, nije ni Ljubovija ni Krupanj, ovaj hram će pripadati eparhiji Šabačkoj i nalazi se
direktno pod upravom i starešinstvom episkopa Šavačkog gospodina Lavrentija. Tako da smo i tu nedoumicu za svakda jednom odagnali, a ovaj hram će u nekom, po znacima navoda, vlasništvu pripadati onom kraju i onim ljudima koji u njemu ugrađuju svoje ime, ime svojih predaka i ime svojih potomaka. Neka da Bog da se vrate one naši stari dani saborovanja i da za Petrovske poklade opet igra kolo ovde kao što je to nekada Jagodnji bilo. Neka nedelja po Vidovdanu bude nedelja sećanja na te žrtve, neka nedelja po Petrovdanu bude nedelja sećanja na ovaj dan, dan osvećenja zvona i krstova naših gromobrana i naših znakovnih imuniteta na ovom području. Ako Bog da, blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Lavrentija, u danima kada je bitka vođena na ovim prostorima, tačnije 20. septembra, bit će izvršeno osvećenje ovoga hrama. Episkop Lavrentije uputio poziv poglavaru naše crkve, njegove svetosti patrijarhu srpskom gospodinu Irineju, da izvrši osvećenje, iako mu obaveze dozvole, znam pouzdano da je sav ovaj period od danas do Božića, od Amerike preko Evrope i naših ovde eparhija, hvala Bogu, zauzet lepim radosnim povodima, ali vladika ga je zamolio i nikada to nije, taj poziv nije do sada bio ni odbijen, a ovo je jedan poseban razlog. Ja ne bih stvarno da dužim, jako bi mogao da pričam, ali ovo nije vreme za preduge priče. Hoću samo jednom reču da se zahvalim svima onima koji učestvuju u ovom svetom poslu. Prijatno sam iznenađen samom dinamikom učestvovanja ljudi. Majstori sami mogu da učine ono što im se ovde doveze, što im se ovde donese i da to ugrade. Mi ćemo imati, to moram još jedan put da ponovim, jednom posebnu bogomolju ovde. To će biti hram muzej. Nemamo nigde na ovim prostorima pri takvoj jednoj svetinji kao što je hram Srpske pravoslavne crkve toliko simbola koji će da oslikavaju i da se sećaju na naše pretke. Nažalost, ljudi koji pišu nastavni plan i program sve manje se sećaju toga perioda. Izbrisali su mnoga velika imena. Mi gledamo šta rade naši Srbi u Crnoj Gori i bivši Srbi, sadašnji Crnogorci, Montenegrinci. To isto rade i Šumadinci. Brišemo ta imena, brišemo sećanja na te događaje. U ovom hramu će biti jedan stalni čas istorije koji će moći najadekvatnije i najrelevantnije da upozna sve one koji budu dolazili u ovaj hram, šta se na ovim prostorima zbilo. Od onih krstova koji su austrougarski vojnici ostavili sa našim žrtvama u Mačvi, preko Cera, Gučeva, Mačkovog kamena do Kolubare. Neki dan je otac Aleksandar rekao, pošto smo o tome pričali pre godinu dana, da je u Kostajniku, dok su radnici elektrodistribucije vršili iskop za stup, za banderu, pronašli su kosti jednog borca. Biće prenet ovde u ovaj hram i on će predstavljati preko svojih svetih kostiju sve one koji su ostavili te svoje kosti, mogu kažem, slobodno mošti na ovim područjima i simbolizovat će i one koji su ostavili svoje kosti časne i na Kajmakčalanu i dakle u Albaniji, na Krfu i u svim krajevima gde je mogao Srbin da dođe, a odakle se nažalost nije vratio.